Pomaže Bog, draga braćo i sestre, gospodo hrišćanska, evo, po blagoslovu i na molbu mog brata u Hristu, oca Ivana Cvetkovića, koji je i moj školski drug, ispričat ću vam moje iskustvo sa ličnošću svete velikomučenice Marine, velike svetiteljke koja je poznata u našem narodu kao Ognjena Marija. Još od svojih ranih životnih godina susreo sam se najpre sa tom ličnošću svetiteljke u mom selu, jer moje selo slavi kao svoju zastupnicu, kao slava sela, Svetu Marinu. To je selo kod Dragijevica, 20 km od Valjeva. Mislim da i jedan događaj koji se desio govori o njenom prisustvu još, znači, 70. godina, kada sam ja imao 5-6 godina i ispričat ću vam kako mi je ona pomogla. Dok su se moji spremali da idu na to brdo u selu gde se narod sabirao da proslavi Svetu Marinu, ja sam se igrao sam u sobi i uzeo sam negde, našao sam dva eksera i stavio sam u utičnicu od struje. U tom momentu pojavila se neka svetlost, ne od štekera, nego tu u sobi, koja me na neki način ne odgurnula, nego prenela do drugog kraja zida. Tu svetlost su zapazili i moji roditelji kao i njihovi gosti i dotrčali su u sobu i našli su me kako se igram sa dva eksera. Onda sam im ja pokazivao gde sam stavljao. To je bio šok za njih, ali nisu znali da objasne odakle ta svetlost, jer analizirali su da li je to elektricitet, ali kako da obasija tako celu sobu i da i oni, znači, vide. Uglavnom, bio sam nepovređen, što verovatno to ljudi koji se bave elektrikom znaju šta to znači i da sam mogao na licu mesta da ostanem mrtav. Sa roditeljima sam taj dan otišao na to naše brdo Cerovu Glavicu, gde se i danas danju slavi i proslavlja uz molitve svešteničke i sabor narodni ime Božije i ime Svete Marine, Ognjene Marije. Kasnije, kada sam završio bogoslovske škole i kada sam postavljen za paroha kao sveštenik u Banji Vrujici, imao sam tu čast da gradim hram Svetoj velikomučenici Marini i uz Božiju pomoć i pomoć naroda i vernika sam uspeo sa njima da podignem hram. Takođe, posle toga vladika Milutin me premešta za Valjevo, gde sam bio starešina crkve i sekretar Valjevske crkve potom, i dobio sam od monaha sa Svete Gore česticu moštiju Svete Marine. To je za mene bio veliki dar, ali sam se osjećao veoma, veoma nedostojnim. Tako da sam odneo u jedan od najposećenijih hramova u Valjevskom kraju, tada u hram Svetih apostola Petra i Pavla, česticu moštiju, predao ocu Marijanu. Sutradan, dok sam bio na svom radnom mestu u kancelariji sekretara Valjevske crkve, posjetio me sveštenik Saša Đurđević. Kaže: oče, evo, bio sam kod igumana manastira Tumana, poslao ti je na dar česticu i deo moštiju
Svete velikučenice Marine. Rekao, nemoguće, pa ja sam juče odneo ocu Marijanu i dao. Kaže, ne znam, to je dar za tebe. Ja sam potom pozvao oca Marijana i ispričao mu to. On kaže, zadrži mošti, jer mošti nigde svetitelja ne idu gde svetitelj neće. Znači, želi Sveta Marina da bude s tebe. Tako da sam to prihvatio kao veliki Božji dar. I danas čuvam te svete mošti i nosim sa sobom na hodočašća kada putujemo na Eginu i u druge daleke manastire po Evropi. Ovaj događaj za mene je toliko intiman da jednostavno shvatam kroz to koliko su svetitelji Božiji prisutni kroz svoje svete mošti i kroz molitve kada im se obraćamo i kroz svete ikone, jer kako je kaže sveti vladika Nikolaj, tamo gde se sveci slave, tu i pomažu. Tamo gde se sveci prizivaju, tu i dolaze. Sigurno su taj dan moji roditelji i njihovi gosti Bogu se molili svetoj Marini i prizvali je, tako da i znači u tom nemilom događaju sa strujom njena ljubav, njena sila blagodatna u duhu svetome pritekla u pomoć i spasila me. Neka bi Gospod i Sveta Marina blagoslovili sve vas i sve da nas čuvaju i da nas privede spasenju i životu večnom. Živeli!